nalazimo se pod drveta, ali ne možemo da pređemo reku i ovaj drvo naše je u žalostnom stanju. Na njega su pale dva drveta. Devetoro nas je oko njega išlo. Sad ćemo opet da slikamo tu svi zajedno. Evo je ekipa. Meri opin drveta. Ovo veliko drvo iza tebe, ako može preko njega. Evo je ekipa za merenje. Pokušava da izmeri obim drveta i to tamo gde ono najdeblje. Ovo nije, ne slikaš? Slikam. Dajte mi čakladina. Malo niže dođe. E, još malo. Evo ga, gotovo. Evo tu pročitaj. E, sad pročitaj. Čekaj, imam tamo spušten. Topni još malo, da bi tako. Ne, ne, nemoj da se teži. Dobro, tako. Evo. Šta kaže metar? Dobro, nijesim gledam i reći to. 11 metara. Ponovite još jedan puta, 11.00. Ajde ponovo. 11, da. 11 metara. 11 metara, ravno. Evo je, komisija za merenje objema drveta kaže da je tačno 11 metara. 11 metara. I to tamo gde je najdeblje. Potvrđeno. Je tako gde je najdeblje? Jeste. I svi tvrdimo da je to tako. 2 metra i... Jeste, ja ne vidim dobro, ali... Slušajte. Meri 11. Dobro je. Znači, komisija je odmerila i utvrdila je da je 11 metara. To znači da smo... Ali smo da izmerimo i ovde gde je uže, da vidimo šta se dao. Ajde tu oko čora, može, ali... Gini se ovu knjigu. Evo, drugo merenje, malo niže tamo dole. Vidimo šta kaže. To je na 1,80 m visine, otprilike. Tu gde je uži. Gde je kao najuži. Thank you.
naše, a ovo ne, staje.